Evo, pravim eksperiment, sadim krompir na travi, pogledajte dole zemlja, trava, nema kopanja, ništa. Ovo je kompost moj, stavio sam, napravio sam kao neko gnezdo, stavio sam proklijeli krompir u kompost i preko ćemo prebaciti ove borove iglice. Ovo su slamu i sad pokošenu travu. I kako bude raslo, tako ćemo zagrtati ovaj krompir sa slamom i pokošenom travom i to će biti sve. Sada ću to sve ovako lepo da pokrijem i onda ću dobro da zalijem i to je to. I onda kada proklije, kada izbije ovaj krompir, samo ćemo da zagrćemo sa pokošenom travom ili ćemo travu redovno da kosimo i nabacivaćemo odozgo. Pa ćemo da vidimo za par meseci jel smo mi uspeli ili nismo. A ovo ovde, to mi je peršun i rotkvice, tu sam posadio. Evo malo blitve. Aktivirao sam se u bašti, nisam dugo. Tako da, evo, kreće proleće i kreću radovi. Morao sam, trebao da napravim malo veći razmak, ali pošto kuburim sa prostorom, nemam dovoljno prostora, tako da evo, samo malo sam posadio ove godine krompira, a prvi put ga sadim na travi i u travi. Znači, nema kopanja, nema ništa. Stavio sam moj kompost koji sam pravio, kompostirao cele godine. Tako da, za sad toliko. Pozdrav. Pogledajte kako je krompir nikao. Evo, izbija i ovde, iz ove trave. Evo, pogledajte ovde. E, sada što treba uraditi? Treba ovako sa travom i sa selom zagrtati ovaj krompir. Kao što se radi sa zemljom. Znači, ovako nabacivati sa strane. Kada kosite, eksperiment nastavljamo. Znači, sad ću odnesem još trave i sena i kako on raste, tako se nabacuje oko njega. Sad ovo što sam nabrao travu, naplevio, stavljamo oko ovog krompira, kako raste, tako ga zagrećemo. Dole ispod je katastrofalna zemlja, ona ilovača, najgora moguća. A ova trava kako se raspada, tako pravi kompost i đubri ovo sve. Tako i kad prođe ovaj krompir, i ako uspe, i ako ne uspe, imat ćemo kompost ovde. Tako da, u svakom slučaju, evo ovako zagrćemo kako raste krompir, kako smo ga zagrnuli, ostavimo ovako malo, kako on opet poraste, tako opet nabacimo trave, i tako dok ne procveta, i kasnije ćemo da vadimo krompire, nadam se. Ja ne mogu da izdržim posle skoro 2 meseca od kako sam posadio ovaj krompir na travi. Evo, pogledajte, on samo što nije procvetao. Evo, pupoljci na njemu. Ja ne mogu da izdržim, moram da vidim da li nešto ima. Evo, malo sam kopao ovde ispod. Evo ga. Jedan krompirčić. Evo da vidimo još to malo. Malo dalje. Evo ga, nešto sam posadio. Ovako što gledam, ajde, izvadit ćemo ovo jedan, evo ga, mladi krompir. Sad ću još malo da iskopam ovde, evo ispod ovog, da vidimo je li ima tu još nečega, ili je to samo jedna prevara. Ako pogledajte, vlažno je, ja to ne zalivam uopšte, jesam možda u početku, verovatno je tamo dublje malo. Evo ga, ovo je onaj koji sam posadio, je tu.
Не видим još млади конопирите, да съм само на яма. Айде, ставим паузу. Трябвам još една рука. Evo ovde, iskupao sam još jedan mali, neću da ga diram, evo vezan je za koren, evo ga koren, jedna mala krtola. Inače, evo nema laži, nema prevare, nema ništa ovde. Ustićemo ga još malo, ali šta da očekujemo, kada se vidi, jednostavno, nema ih, evo ga ovaj što sam posadio. To je seme. Evo. Boga mi. Ništa se ne vidi. Evo ovde sam našao još neka dva krompirića. Tako da ovo za sad ne obećava ništa. Ali dobro. Ovo je ovako eksperiment. Mene lično zanimalo. Gledam dosta ovih videa po YouTube-u i sve izgleda sjajno i bajno, ali evo, konkretno već dva meseca sam u ovom eksperimentu. Pogledajte kako je zdravo, kako lepo raste, nema bolesti, nema ništa. Videli ste tamo pupoljke, samo što nije procvetao, a ono glavno zašto smo to radili, ploda nema. Hajde sad čekat ćemo još malo da ovo procveta, ali čemu da se nadamo ako ga sad nema. Evo da se nalažemo. Ovo je sve što sam našao. Evo, jedan mali krompirić. Ovom ovde s celom. Pogledajte. Evo, samo što nije procveta. Pogledajte kako je zdravo. Pogledajte kako je porastao. Evo, meni je skoro do pasa. Evo moja noga. Pogledajte. Nema laži, nema prevare. Kod mene to nije dalo rezultate. Aj sad čekat ćemo još malo vremena, ali evo dva meseca sijac imam. Plevim baš tu sve ovo što se kosi. Baca se tu. On lepo napreduje, to je super, ali ploda nema. To je to. Snimit ćemo video kada se završi ovaj njegova vegetacija, pa ćemo sve da razgrnemo, da vidimo da li smo našli bilo šta, da li se to isplatilo. Evo sada ću vam pokažem krompir koji je samonikao. Znači nisam ga sadio uopšte. Ovde je prošle godine bio krompir, vjerojatno ostao neki mali koji je nikao. I ja nisam htio da ga počupam, ostavio sam ga da vidim da će nešto da bude. Evo pogledajte, njega je nešto i pojelo. Jede mu lišće. On je inače bio jako smrzao kada je bio onaj mraz pre jedno mjesec dana, jedva se oporavio. Evo sad ćemo da počupamo, da vidimo da li nešto ima od ovog samoniklog krompira koji ja nisam sadio. Znači on je sam nikao od ostataka od prošle godine. Evo sada ću da počupam, da vidimo da li ćemo nešto da nađemo. Pogledajte. Evo, nema laži, nema prevare. Samonikao krompir. Tamo se cimam dva mjeseca. Pravim neke eksperimente, ovo je klasika u zemlji. Evo. Sad ćemo još malo da iskopamo. Pogledajte. Evo ja imam ovdje za jedan ručak opušteno. Evo ga mali mladi krompir. Sad ću još malo da prokopam tu. I ova jagoda mi je samonikla, koja je bila pojedena. Evo. Od te polovine, to je možda i ljuska krompira bila, koja je bila u kompostu, koja se nije kompostirala. I evo pogledajte od ove male ljuskice koliko smo dobili krompira. Kad sam vadio krompir prošle godine, presečeno ovaj komad bio i eto, on se ovdje razmnožio. Tako da imam toga još po bašti dosta. Tako da, evo pogledajte. Ovo je mladi krompir i ovako fin. Skroz ok, sad ću da ga spremim. Ako vam se svidio ovaj video, lupite like, podelite ovaj video, komentarišite nešto, baš me zanima. Znači ovo nema laži, nema prevare. Evo sad ću da izvedim moj bad look da imam za ručak. Tako da ne verujte svemu što vidite na internetu. Ja ne kažem da ono nije moguće. Jednostavno eto, kod mene nije uspjelo. Nisam ga počupao, ostavio sam još da se završi vegetacija. Ali
potpuno sam razočaran, sam očekivao da će tu biti još bar ovoliko. Ali po kućici, međutim, ništa. Evo ga, evo vam dokaz. Evo ga, sam onikli krompir. Znači, ja to nisam sadio, pa gledajte, on je sad neko. Evo ima i ovde. Ja to obično čupam kao korova, ali ostavio sam ga namerno. Vidimo se neko sljedećih videa, puno pozdrava od Crpija.